izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Hvala našoj koleginici Jeleni Kukuljici na ovom razgovoru sa Dejanom, a sa nama u studiju je Francuz koji je pre godinu dana iz Pariza došao u Beograd. Tako je, Aleksandre, sa nama je danas u studiju Fabian. Fabian je dobrodošao. Hvala. Kada smo rekli Francuz u najavi, ja verujem da su mnogi očekivali da mi krenemo ovde da pričamo na francuskom, ali Aleksandar, ja ne znam o francuskom. A ja sam ga došao učio 4 godine, ali znam samo comment vas-tu i je m'appelle Aleksandar. E, bravo. Dovoljno, je sam i Serb, eto, tri rečenice. Ali ti zato odlično pričaš srpski. Mogu da pričam srpski. Pričam srpski zato što živim u Beogradu i treba da pričam srpski svaki dan. I je teško za mene, ali ja sam baš, kako skaže, srećno da govorim za vas danas. I nama je drago što si ti danas sa nama ovde. Koliko ti je bilo teško da naučiš srpski, jer srpski je težak jezik? Baš težak, zato što nije kao francuski ili engleski. Mm-hmm. Pričam francuski i engleski, ali kada učim srpski je baš drugačije. Nemam padeži u francuski. Ima previše padeža u srpskom jeziku. Kod nas ih ima dosta. A reci mi, kako iz Pariza za Beograd? Kako iz Pariza je Beograd? Mm-hmm. Bio sam student prošle 5 godine. Aha. I znate Erasmus? Mm-hmm, Erasmus program, da. Bio sam management student i bio sam na Erasmus program u FONU i studirao sam business management. Mm-hmm. Kako si baš odabrao Srbiju? Zato što ne želim da idem, kako se kaže, far away. Daleko od Europu i ne mogu da biti u Francuska, Španja, Italiji. Želim da probam Eastern Europe. Nešto drugačije i nešto novo. Kako ti se dopada zapravo ovde kod nas? Čini mi se da ti je lepo čim si ovde godinu dana, učiš jezik, naučio si ga već dobro. Šta je najlepše ovde u Beogradu? U Beogradu možda restorani, zato što volim da jedem. Voliš hranu? Da, volim hranu. Moj blog je o hrani. Mm-hmm. I mogu da probam sve balkanska hranu. Mm-hmm. I je baš interesantan, ne interesantan, kako se kaže, vežba? Interesant. Interesantno sad. Interesantno iskustvo, da. Interesantno iskustvo. Šta je bilo najinteresantnije iskustvo kada si probao nešto? Šta ti je bilo najinteresantnije od hrane? Ok. Prošle 2 dane probao sam drugi put pihtije. Dobro. Ja nisam fan. Jesu ti se svidjela pihtije? Nisam fan takođe. Ali Aleksandar zato jeste. Ja obožavam pihtije, zavisi u stvari kojeg sprema, ali obožavam. A koja ti se još srpska hrana dopala? Moja omiljena srpska hrana je bukvalno sarma. Da, volim sarmu. I možda kiseli kupus je super. U zimi je odličan. Odličan kiseli kupus. Da, kiseli kupus sa paprikom. Jel si možda hteo da probaš da spremaš neku srpsku kuhinju? Da ti kuvaš? Nisam dobro na kuhinju, ali možda jedan dan mogu da probam da kuvam ajvar. Ajvar. Da. Želim da probam da pripremim ajvar u selo, ali kao domaća, znaš? Mm-hmm. Da, Aleksandar inače zna da sprema ajvar, može da ti pomogne. Tako je, da. Ništa, kad bude sezona spremanja ajvara, mi ćemo svi zajedno kod mene na selo. Stvarno. Da, pa ćemo tamo da spremamo. Ajde. Kako su tvoji roditelji reagovali kada si im rekao da želiš da dođeš za Beograd? Prvi put moja mama bio je šokirana. Šokirana? Da. Ali je baš dobro iskustvo da putujem u
Balkana, na Balkana i su baš srećni za mene. Koliko se ljudi razlikuju u Francuskoj i u Srbiji? Izvini? Koliko se ljudi razlikuju, njihov karakter, osobine u Francuskoj i u Srbiji? Puno ljudi u Srbiji kaže da u Francuskoj ljudi su hladan. Hladni? Hladni, da, hladni. Ali nisu hladni, samo je naša fasa. Ali u Srbiji, kada družem se sa ljudima, uvek ljudi dođi kod mene i je, oh, Fabian, čao, hugging. Mm-hmm. I ja sam, oh, ok. Šta se dešava? U Francuskoj samo ljubimo. Da. Evo, do sad jedan, dva, to je to. o tim pitanjima ja ne mogu da dočekam da te pitam da li si ovde išao u neku kafanu? Da, da. Noćni ali, provod. Volim puno kafanu. Ali svaki put u kafani ljudi kaže koliko imaš godina. I treba da imam moj pasoš, zato što misli da ja sam mlađi. Izgledaš mlađi. Da, da, da. To ti se ne dopada kod nas. Znaš kako mora da bude taj strožiji, da onda ne bi mladi ljudi išli previše rano u provod kafanski. Provod, da. Koliko si najduže ostaje u nekom kafanskom provodu? Se desilo do jutra onako da ostaneš u kafani uz muziku? Jel ti se desilo do jutra da ostaneš u kafani onako uz dobru muziku dok se provodiš? Nisam siguran, razumem dobro. Stay during all the night in... Da, ali... In kafana. Da, bio sam u kafani sve... Till the morning, da, do jutra. Da, ali ne u jutru, zato što ljudi u kafani kaže su, treba da... Da ideš napolje. Da, da, bye. Znaju kad je Fajron. Da, kako ti se sviđa naša muzika? Sviđa mi se zato što moja prijateljica peva. Da. Aha. Koju njenu pesmu voliš, možeš da nam otkriješ? Koja je prijateljica, uputi nas? Ne znam imena u pesma, ali moja prijateljica ko peva je... Jovana Pajić. Aha, dobro. Jovana Pajić. Koja je, ne znaš pesmu neku omiljenu? Jer ako sada pustimo da zaigramo uz neku omiljenu pesmu. Ne znam imena. Ne znaš kako se zove. Da, da. Samo slušam i... Ona dobro peva šta god da otpeva, složit ćeš se sa mnom. Šta god da ona otpeva, to je dobro. Do, i to je to. She sings it's perfect, always. Evo je. Šta je ono što bi ti najviše nedostajalo kada bi otišao iz Beograda, kada bi se vratio kući u Francusku? Izvini, opet? Šta bi ti najviše nedostajalo iz Beograda ovde iz Srbije kada bi se vratio kući? Nisam siguran, razumem opet. Izvinite. Hoćeš na engleskom, Aleksandre? Da ti prevedem. Mogu da i odgovor... Možda probaš da odgovoriš. No, mogu da odgovor da, na srpskom, ali... A, da, da, naravno. A ja da ti prevedem na engleski. Yeah, just the question. The question is, what will you miss the most if you came back to France? Možda kafani. Definitivno. Nemamo kafani. Ovo je specijalan u srpska kultura. Mm-hmm. I na francuska nemamo kafanu. Možda jedan, ali je srpska kafana u srpsku neighborhood. Mm-hmm. Znaš? A kakva je francuska hrana u Beogradu? Francuska hrana u Beogradu... Nemam... Nisam probao puno, zato što kada želim da jedem francusku hranu, idem u Parizu. I, ali možda treba da kako se kaže, da probam. Da više istražuješ. Da. Moja prijatelja kaže mi da u Beogradu imamo super ukusan luk supa. Aha. Možda idemo uskoro. Eto, interesantno. Da, da, da. Kakvi su ti planovi za neki naredni period ovde u Beogradu?
ne znam. Možda... Planiraš možda se preseliš za Srbiju definitivno? Možda ne definitivno, ali ja sam siguran, želim da imam jedno mesto da dođi kada želim da sam u Beogradu. Ma, ti kad budeš upoznao neku devojku, eto tebe ovde za stalno. Drago nam je što si bio danas sa nama. Bilo je zadovoljstvo pričati sa tobom. Sporazumeli smo se, a srpski ti je odličan. Stvarno? Da, da, da. Svarno. Za godinu dana odličan. Svaka čast. Ali, kako se reći? I begin. Počeo sam. Počeo sam da stvarno učim srpski u oktobru. Aha, onda i manje od godinu dana. Četiri mesece. Imam sad srpske časove sa Belgrade Language School. Mm-hmm. I mogu da govorim za vas danas zato što imam ovo srpske časove, zato što je baš teško, ali zato što govorim svaki nedelje za moja profesorka. Mm-hmm. I samo treba da govoriš što sad više. Sad mogu da govorim. Da. Mnogo ti hvala što si bio naš današnji gost. Merci beaucoup. Hvala. A mi, dragi naši, idemo sada na jednu kratku pauzu.